Odakle ste? Ja sam iz Niša. Iz Niša. Do sad je vašar bio tamo na onom mestu. Da, da. Ovde su sad stvoreni svi uslovi da to bude možda modernije. Vidjet ćemo. Šta kažete prvi utisak vaš? Pa prvi utisak, vidjet ćemo kako će biti, jer lokacija je bila ona druga koja je bila poznata i na kojoj sam mogli da radi, a sada vidjet ćemo. Sad će pokazati vreme prvo, što je rekla direktorica, i kako će biti sa kupcima, sa dolaskom kupaca, kako je obećano, bit će organizovati prevoz i sve to, i sada ne znamo kako će biti, vidjet ćemo posle vaš. Vi znate da Piroćanci vole vaš. Da, to je sasvim logično. Ne, meni interesuje... Zato što ga ima u jednoj godini jedan vaš, i to je to. Da, meni interesuje čisto tehničko, mislim da ovo što ste videli. Prostrano je... Pa prostrano je, da, ali nije još uređeno kako bi trebalo da bude. Recimo? Pa recimo treba da se napravi, da se puteve ovo, ove nasipe, ovo, to bi trebalo stamponirati, to bi trebalo se uvalja, da to možda priđe auto, da mi se gledivo, da to bude kako valja i za mošteri i za nas prodavce. Pa oni su sređivali se. Jesu, ali još nije u kompletnom sređivanju, to da se radi. Znači, dobro, šta vi radite? Ja prodam tekstil. Tekstil? Da. Odlično. Neka vam je sa srećom. Hvala puno. Kako se zovete? Hvala puno. Ja sam Jec.